Miloše, osvojio si drugo mesto na takmičenju u Beogradu. Ovo je za sada tvoj najveći uspeh, je li tako? Ajmo nešto da kažemo najpre o tvojim rezultatima prethodnim, pre ovog takmičenja, naravno o pripremama i o tome što je tebe privuklo da se baš ovim sportom baviš. Pre svega, dobar dan, hvala na pozivu u vaš radio, veliki pozdrav za vaše gledalce na portalu i slušalce radija. Ja se bodybuildingom bavim 3,5 godine aktivno sad, kao mlađi sam se bavio malo ranije, ali sam pravio neku pauzu jer sam se bavio nekim drugim stvarima. I počeo sam da se takmičim u julu 2014. godine sam debitovao u Jagodini na Aqua Parku gde nisam uspio da prođem do finala, tako da sam automatski bio 7. mesto. Međutim, to je za mene bilo tad onaj prvi osvojeni milestone u karijeri, znači samo da se pojavim na takmičenju. Tako da, posle toga je došla svega 3 meseca kasnije Jagodina Open, da sam se ipak probio u finale, svoje prvo finale, znači bio sam 5. Zatim, jesenja sezona naredne godine, Everest Classic Cup Jagodina, opet 7. nisam uspio do finala jer je bila prejaka konkurencija. Zatim, malo bolji uspeh i meni jedan od dražih uspeha je bilo Srbija Open prvenstvo u Beogradu, znači na istoj bini kao pre par dana. Tu sam isto bio 5. i onda sam uložio zaista puno rada prethodne van sezone. Celog leta sam trenirao vrlo naporno, bio na vrlo žestokim pripremama i unapredio svoj izgled do te mere da mogu da budem smatran favoritom na bilo kojem takmičenju sad. Tako da, znači, za ovu sezonu osvojio sam najbolje rezultate, počev od Jagodina Open 2015, gde sam bio 4. Četvrti po mišljenju sudije, inače prvi po mišljenju svih ostalih. I sad sam vice šampion države na ovom prvenstvu, sad što je bilo u Beogradu, i to je definitivno moj najbolji i najdraži rezultat do sada. Svaka čast, ovo su zaista rezultati vredni pomena, a ukratko ajmo da kažemo i svim onima koji su zainteresovani, a još uvijek se ne bave ovim sportom, šta je sve potrebno jednom mladom čoveku da promeni kod sebe i da negde krene onako baš žestoko da se bavi time i da se onako svojski posveti tom sportu? Treba mu par patika, šorci i majica. I dobra volja. Dobra volja da uđe u teretanu i da krene da vežba. Posluša neke osnovne savete koje mu da instruktor. Posle toga bi trebalo da se ljudi malo sami angažuju, da stiču neka znanja putem interneta ili što, kroz ljude koji su već prošli neku priču. I onda već kad osetite neki rezultat i neki, da, jednostavno neko ostvarenje koje vidite kod sebe, to postaje vrlo, vrlo zadovoljavajući i to vas održava da idete dalje. I onda nekako ne znate kad ćete da se zaustavite posle toga. Znači, čim osetite prvi uspeh, to je to, nema nazad. Jednostavno, idete samo dalje, napredujete. E sad, vezano konkretno za neku formu, za neki izlet, zaista, trening broj 1, hrana broj 1, odmor broj 1. Znači, sve tri stvari mora da se sinhronizuju da bi neki uspeh bio moguće. Sad, naravno, ne mogu mnogi da ostvare sva tri, zato i ne mogu da ostvare te neke velike rezultate, ali šta god krenete, kako god da krenete, ako se bavite time, ako to volite, definitivno neki rezultat će već da se pojavi. E sada, da pomenemo i neka imena, u pitanju su sponzorstva, neko je ipak stajao iza tebe na svim ovim takmičenjima, na svim ovim plasmanima, da tako kažemo. Ko su sponzorstva, ajmo da ih pomenemo? Ja bih hteo da se zahvalim, naravno, sponzorima. Znači, u zadnjim momentima mi je prošlo jedno sponzorstvo za državno prvenstvo u Beograd, tako da 1000 hvala hotelu Analux, mnogo mi je značilo njihova pomoć. Za Jagodina Open, Dancing Bar Odeon je meni pomogao. Pokucao sam na još mnogo vrata, ali nisam dobio odgovor, tako da za sad Dancing Bar Odeon i Hotel Analog su meni pomogli za ovu sezonu i hvala im puno. Naravno, ovo je prilika i da ih pozovemo, zaista vredno pomena, zaista impozantni rezultati naših mladih sportista i prilika da ih pozovemo jer vredi sponzorisati ovakve mlade ljude. Sa druge strane, pomenuli smo bitne rezultate, šta je ono što te čeka u narednom periodu? Da li se pripremaš za neko takmičenje, da li nešto imamo u najavi? Znači, ja sam definitivno završio jesenju sezonu takmičarsku, ali imam neka slikanja u planu, tako da moram da održim kondiciju da to ispoštujem. E onda sledi van sezona i pakovanje novih mišića za prolaznu sezonu.